Evo nas u još jednom serijalu, malo čudnom. U aktuelnoj situaciji, u Francuskoj kod nas, CG, BG, svugdje u svetu, dešavanja, šta se dešava. Evo možete čuti cvrčke, da možete i malo čuti cvrčke, kako je ovdje priroda lepa, fina. Kako je ovdje opuštena varijanta za život. Morate shvatiti da jedini uspeh u životu našem je da živimo opušteno, da živimo sa onim što nam je Bog dao, a to je da budemo slobodni i u skladu sa prirodom. Šta se dešava ovdje trenutno u Crnoj Gori? Vi čitate zatvaranje, sve ostalo, testovi, itd., itd., da ne ponavljam sve ono što možete da pročitate u žutoj štampi, njihovim medijima. U principu je varijanta opuštena, ljudi su ovdje opušteni, kao da se ne dešava ništa, kao da nikad nije ni bilo, ni postojalo tako nešto. Niko ne nosi ono što oni predviđaju. Jednostavno mogu da vam kažem da ljudi ovdje žive mnogo opuštenije. U Francuskoj je druga priča. Tako da situacija u Francuskoj se ne menja, znači i dalje možete da vidite da Francuzi ne žele da budu donirani čarobnom vodicom. Već se bore da jednostavno dođe do toga da što nam oni namjeravaju da stave i jednostavno ne želimo čarobnu vodicu, nije nam potrebna čarobna vodica. Šta se dešava, ajde da idemo konkretno, da idemo lepo da vidimo sve to. Medija Francuska, znači koja su u rukama cionističke, globalističke mafije, već prikazuju, pošto se kaže na francuskom jeziku, trebalo je taj pas, pa onda ljudi skandiraju antipas. Medija su upotrebili sva medija u Francuskoj koja su pod kontrolom njihovom. Antisemitizma, novi poklič antisemitizma, antipas. Znači, to je jedna od uvredljivih ružnih parola. Znači, pokušavaju to da uvaljaju pod zakon, antisemitski zakon, da ovi na ulicama što su izašli jednostavno mrze Jevreje. Možete zamisliti koja je to sprdnja i od države i od svega toga, znači čak ja se smijem, jednostavno koliko ide to ludilo. A što je najgore, beskorisni idiote imate na tone, već je to brojka tačna, negdje oko 20 miliona u Francuskoj, 60-70 je uspjelo da dobije čarobnu vodicu i da sebe stavi na rang listu prioriteta. Prioriteta, znači tu mogu da se takmiče ko će da bude ono što se kaže kralj beskorisnih idiota, da napravi jedno izvlačenje. Znači ostatak Francuske jednostavno ne želi, ti ljudi su različiti, kako da kažem, i školski spremni, imate seljake, radnike, imate visoko intelektualci, imate studente, imate sve ono što je u Francuskoj, strance, emigrante koji ne žele, znači ne žele da prihvate čarobnu vodicu i jednostavno da imaju bilo kakav kontakt sa tim propusnicama, ausvajsima što ovi prave. Tako da jednostavno Izrael, dragi moj, propagirano, verujte mi da im ne verujem ništa.
Znači, verujte mi da im ne verujem ništa. To je jedini narod koji ne mogu da poverujem da su to uradili. I oni su uvek prepuni tih prljavih trikova, tako da po njima se ne možete orijentisati. Jer kada ste vidjeli u Izraelu ovo, Izrael, ono, to je opet jedna, po nekom mišljenju, propagandna mašinerija i jedna od njihovih pub reklama. Zašto ne bi vi prihvatili kada su to oni prihvatili? Znači, ja iskreno ne verujem im ništa, ne okrećem se i ne sledim njihov primer. I naravno, nisam siguran da su to oni uradili, da su dobili čarobnu vodicu. Jer znajući njih, tako da jednostavno oni bi se prvi pobunili da je to toliko, da je to istinski čarobna vodica, ono što se kaže čarobna vodica, kao što dobija Francuz, Englez, Nemac ili mi. Ima svega tu, ali ne treba im verovati, to je za sigurno. E sad, što se tiče tih propusnica, to je i također, njima su potrebni zbog tog takozvanog arapskog terorizma, jer pod uvek nam propagiraju, to ide zajedno, jer to oni su tvorci tog terorizma islamskog i uvek nam propagiraju sve to. U istom paketu, znači danas imamo i ovo što oni nazivaju takozvanu bolest, da ne kažem ime, znači to je njihovi ruku delo, jer taj cirkus neće prestati dok ne vakcinišu sve nas. Sve više ljudi koji su odvojeni od sistema, koji bojkotuju sve njihove te priče, jednostavno ljudi žive izdvojeno od sistema i prave svoju hranu, prave svoje proizvode, znači nedodirljivi su, poput samih Izraelaca koji koriste samo njihove isključivo usluge i njihovu ishranu. Također imamo te grupacije koje su se stvorile u Francuskoj, imamo Somalijance, imamo Alžirijance, Marokance i sve ostalo, oni također koriste svoje proizvode i svoju ishranu i svoja pravila. Tako da, iskreno rečeno, sve te njihove priče da neko ne može ući u radnju da kupi hranu, vi ćete ući uvek od Arapina i uvek ćete kupiti hranu, jer Arapi to neće se pridržavati toga, crnci Arapi se neće takve stvari pridržavati i to će biti samo postrek za stvaranje jednog paralelnog sveta koji već postoji, nego ćemo ga ozvaničiti i dobit će jasnu formu. Što meni odgovara? Znači, nestanak postojećih država koje ja podržavam, znači ozvaničenje svih tih paralelnih svetova koje imamo, koji su takozvano nevidljivi za beskorisne idiote, a za nas su i tekako vidljivi i tekako funkcionišu. Znači, ti svetovi će biti ono što kažete pečatirani. Znači, dobit ćete pečat i jasno ćete glasno da vidite da postoje paralelni svet, da Azijati sa Azijatima funkcionišu, Arapi sa Arapima, crnci sa crncima, i tako će se stvoriti raspad tog globalističkog sistema. Što su oni, što oni pokušavaju da urade, to je jednostavno za sada nemoguće, jer dosta je svesnih ljudi, ljudi koji su izašli na ulice, jednostavno ljudi koji su spremni, ne samo kao u Srbiji, da kažu ne, ja neću se vakcinišem, jer da, hoćeš posao, nećeš, hoćeš da čekaš penziju 100 eura, pa moraš da se vakcinišem, jer da posle pristaju. Ne, tamo ljudi po cenu gubitka, njihovi ideali su njihovi ideali i jednostavno ljudi ne žele da se vakcinišu i gube posao, gube sve ono što su imali, beneficije, sve više i više takvih, sve više i više postojeći možete da u pisovskim selima sa takvim ljudima gde postoje neka druga pravila, neki drugi zakoni, osim tog
Republik Francuska, zakon. Znači, jednostavno, ljudi su već spremili se, odvojili se od sistema, proizvode svoju hranu, imaju sve svoje, ono što im je potrebno. Tako da, jednostavno, koliko vidim, državama je kraj. A da preuzmu i da globalizuju sve to, neće im uspjeti, jer sami vidite, imaju postojeti problemi, ljudi su na ulicama, konstantno su u štrajku. Nije to samo jedan protest, znači, evo, računajte da to traje, koliko godina to traje, pa ne bi mogao da vam kažem, aktivno, to traje već kod ovih ostalih predsjednika, protesti koji su bili ta, sedmično par protesta i kod Makrona to ne prestaje. Znači, vi niste obavešteni o situaciji u Francuskoj, jednostavno što se tiče Makrona. Ja mislim da je po rangu on najgori predsjednik, znači koji najviše ima problema, najviše naroda na ulicu, najviše štrajkova, najviše suludi zakona i najviše, što se kaže, prisila na novi svjetski poredak. Znači, svi su oni radili, svi ti predsjednici su radili na stvaranju novog svjetskog poretka, ciglu po ciglu, ciglu po ciglu, i danas smo došli do završetka. Kao što je predsjednik taj Sarkozy objasnio, inače se posjetio mađarski salonski jevrejin, a inače otac mu je služio u SS divizijama, bio visoki oficir, kasnije se angažovao u Legiju stranaca, gdje je proveo 6 godina kao fotograf. Pet godina. Proveo kao fotograf, kasnije izašao u civil, jer tada je dobio svoje drugo ime i više nije bio pripadnik SS divizija i nije se znalo šta je radio u Drugom svjetskom ratu. Znači, on je sam rekao, veliki pozdrav, brate Dragane, on je sam rekao da niko ne može novi svjetski poredak da spreči, niti da se suprotstavi, da svjetski poredak je u toku i da će da svjetski poredak instalira se među nas. Naravno, mi smo shvatili ozbiljno svega toga, ja već koliko godina pričam, najviše za srpsko tržište, za takozvani Zapadni Balkan ili Jugoslaviju, socijalističku kraljevnu Jugoslaviju, za ove narode ovdje što su stvorili. Znači, ja pričam na mom maternjem jeziku, jer dosta sam vidio da ovdje ljudi na ovim prostorima uopšte ne shvataju ozbiljno situacije, ni približno šta se dešava u svetu. Jednostavno, ovdje su ljudi ušuškani nekim informacijama koje oni filtriraju, koje oni obrađuju i dosta toga se gubi. Najveća pažnja se posvećuje mržnji ovih stvorenih naroda na Balkanu, znači da obrnuto Balija, Šiša, itd. klasične njihove priče glupe, gdje populacije guta sve to, onda jedan određeni broj populacije guta na tom nivou političkom, gdje su u političkim partijama jednostavno izgubljene duše i veliki pozdrav veki, izgubljene duše i jednostavno ne shvataju ozbiljnost situacije, nego to se sve svodi dajde Dodika, dajde Milu, dajde Slobu, dajde ovog, dajde onog. Tako da jednostavno došli smo do tog nivoa, ono što se kaže da narod je sluđen, prosto seljački rečeno, jednostavno narod više nema nikakvu ideju i nema ništa što bi moglo da se uhvati i da kaže mi imamo nešto, ono što se kaže, neku osnovu da bi mogli da preživimo u ovim teškim trenucima. Jednostavno shvatili su da su svi isti. U principu tako je.
Znači, niste pogrešili, svi su oni isti. Svi su oni na tom zadatku gde ćete ih videti. Jedan priča o Jasenovcu, drugi priča o Srebrenici, treći priča o povlačenju preko Albanije, šesti priča o Italijanima, sedmi priča o Mađarima. I jednostavno odlače vam pažnju, odlače vam energiju i vi i dalje ne znate šta se dešava oko vas i jednostavno mislite da je to tako, da treba da se spremite za rat protiv Hrvata, za rat protiv Albanaca, da osvajate ne znam nija šta, koje prostore, kad ono vidite da Zapadni Balkan je instaliran, da oni uopšte nemaju granice, da njihova roba funkcioniše, cirkuliše, da opet vas bratski guraju kod Albanaca na odmore, kod Hrvata itd. Znači, zajeb je u tim stvarima da sve pričaju i nemojte im verovati. Znači, sve oni rade suprotno od toga što pričaju, jednostavno guraju vas u tu slepu mržnju, da i budete zaslepljeni od mržnje i da ne shvatate uopšte ko je iza i ko pokreće te točkiće iza i te male lutkice na ekranima što vi svakodnevno gledate i mislite da je to tako. Znači, narode, budite svesni, pametni, počnite da razmišljate svojom glavom, nemojte da dozvolite niti da ja razmišljam vašom glavom, niti vi mojom, već jednostavno prikupite informacije, informacije postoje, obradite ih, manite se sektaških delovanja svakakih ludaka. Vi ćete da nađete na ovim kanalima širok spektar bolesnika. Znači, dijagnozu ova Rockefellerova medicina ne bi mogla da im pogodi, jer za te ljude još nisu otkrivene dijagnoze da bi mogli da kažete. Imate i svakakih vrsta. Ja ne želim jednostavno da razotkrivam niti bilo šta da kažem o bilo kome. Na vama je da otkrijete kakvi su, šta rade, kako deluju. Neki su plaćeni, neki nisu plaćeni, znači toliko su suludi, ludi, sujetni, ljubomorni, svakaki fela ima dijagnozu, ne bi mogao da vam kažem. Jednostavno morate da sami otkrijete, da prevaziđete sve zamke tog modernog sveta koja vam nudi i spektar, široki spektar ludaka koji se nalazi van dometa psihijatrijskih ustanova, a omogućeno im je taj medijski prostor da svako uzme telefon, da se snima i da ispriča neku njegovu priču. Znači, morate da pazite oko toga. Pored trovača klasičnih, koji su na medijima oficijelnim, imate i tako te nebitne likove, nebitne ljude, su lude ljude koji vas truju dodatno. Tako da morate da uzmete i da razmišljate svojom glavom, jer inače bit će vrlo loše. Moji prijatelji, znači dosta njih, već je ono što se kaže u pripremama, vreme je da se ide na sela, na neke planine, da se naseljavaju neki prostori zabačeni, gde ćemo koliko toliko imati mira od ovog njihovog ludila, modernog sveta, s tim što neće oni nas zaboraviti, daleko od toga. I ako ste izolovani par kilometara od civilizacije, poslaću oni nekog unutrašnjeg organa da vas potraži, da kaže niste vakcinisani, a i vaš pas nije vakcinisan, kokošku niste čipovali, vaša koza se šeta na slobodi, morate da je prijavite, jer mogla bi da razboli ostale koze u sektoru, čak i ako nemate u sektoru 15 km nijednog čoveka, oni ću i tu doći da vam traži sve ostalo. Ja bih želao, na primjer, da su svesni ljudi, pa lepo da se kaže drugovi i drugarice, zajebite sve to, više nema, ne plaćamo porez, nismo mi vaši robovi, lepo, ne želimo da
se rukovodimo po vašim pravilima, vašim zakonima, ne želimo nikakve obaveze od vas, niti bilo šta. Znači, na ovoj teritoriji mi smo platili zemlju, platili smo naše životinje, nemamo više potrebe, raskidamo svaki ugovor sa vama i želimo da živimo odgovorno na našoj zemlji, bez vaših cimanja i gluposti, vaših društvenog parazitiranja. To nam nije potrebno. Znači, odstupite od naših imanja, jer mi želimo neki drugi život. Želimo da budemo slobodni ljudi. Naravno, tada će doći do ono što se kaže građanskog rata, kada bude dovoljno veliki broj ljudi odmetnuo se u prirodna staništa, na svoje dedovine, pokupovao zemlju, izašao iz urbanih sredina i onda će onda tek da polude, kada počnu ljudi da ih bojkotuju i onda verovatno će poslati svesne na nesvesne, kao neka i četnici, itd. i razne formacije. Danas ćete imati svesne na nesvesne, kao što ste gledali zombi apokalipse. Znači, to su ljudi koji im rade posao i oni će biti prvi tu da kažu. Neće im smetati da se popnu 30 km u planinu i da pešače do vas, da kaže da ste neodgovorna osoba i da ćete ih zaraziti, da zbog vas jednostavno oni nemaju neku svetliju budućnost u tom njihovom napretku civilizacije koju oni smatraju da napreduje, ali u principu ništa tu ne napreduje, jer to je samo boleština. Nikako mi nismo napredovali nigde, da se ne lažemo. Možete slobodno da mi navedete neke primere šta je napredak čovečanstva. Nemojte samo da, Nikolu Teslu, jer manevrisanje sa svim tim je već postojalo dosta. Ljudi su znali u Sibiru, imali su svetla sa električnom energijom, samo je to neko sproveo u delo. Tako da već je to postojalo pre Nikole Tesle, znači nemojte samo od ove sekte teslijanaca da ubacujete da je Nikola Tesla. On je nebitan lik, znači stvarno je nebitan da pitate bilo koga u Evropi ko je on. Nemojte se svađati, nije ni Hrvat, ni Srbin, već i Amerikanac. Znači, ljudi ću vam dati takvo razmišljanje da je on Amerikanac, tako nemojte se truti i nemojte gubiti vreme da je Nikola Tesla niti Srbin, niti Hrvat, već jednostavno onako kako ga većina na ovoj zemaljskoj kugli ljudi gleda. Eca što je nama tu malo podignuto, pa mora, kao što vam rekao, mora uvek je nape u ovom cirkusu, tako, dragi moji, da jednostavno ovaj cirkus ne može da bude normalan i da se živi normalno. Pa tako, što se tiče nas koji smo odbijeni od sistema, koji smo sistemu rekli čao, mi ćemo verovatno doći, ono što se kaže, za onaj poslednji juriš, na tekeriš. Tako će to biti. Znači, jer se ide ka tome da neće da nas ostave na miru, da živimo na tradicionalan način, odvojeni, iako nam nije potrebno ništa od njih. Oni će verovatno pokušati da nas eliminišu iz više razloga, jer njihov taj centar koji je upravlja, centar svetske te, kako da kažem, koji deli čarobnu vodicu, on neće biti radostan, onda će pokrenuti sve i svašta da bi se eliminisao zadnji pokret plamen slobode. Tako, dragi drugari, da kao što vidite, u Evropi se dešava to, u Francuskoj su protesti, a vi ako mislite da ovde ću vas da zaobiđu i da kažu da li smo u regionu, ne znam ja koliko miliona tih čarobnih vodica,
dosta je za njih, nećemo sledeću turu, vi ste se grdno prevarili. Pa ima čak u razgovoru sa tim ljudima koji su primili prvu čarobnu vodicu, jedva su je dočekali, ja sam ih pitao, a šta ako dođem i kaže ti, više čarobna vodica ne važi, sad moraš da dobiješ drugu čarobnu vodicu. E onda bi je par njih reklo, e ja više neću, kaže. Znači, ja više neću. Eto, to je toliko koliko razmišljaju, ali sto ljudi to čudi. Nemojte se ugledati na beskorisne idiote, nemojte da budete deo globalnog tima beskorisnih idiota, već pokušajte da razmišljate svojom glavom. Evo sad imamo jedno pitanje interesantno. Armin je prepametno pitanje postavio. Šta nas zanima ko vlada ovde o njim? Čekaj, ne mogu da pročitam tačno, ali mi je mnogo interesantno. Ja ne znam što se mi zamlaćujemo oko toga ko vlada, ko je u pravu, daj bre živimo svoje živote. Zabole nas za druge, uživajte u životu, putujte, čitajte dobre knjige, a sve ostalo je zamlaćivanje. Naravno. Sinovac, kako ćeš da čitaš dobre knjige kad dobiješ čarobnu vodicu, kako ćeš da putuješ po svetu ako nisi sa čarobnom vodicom orošen? Ili se praviš lud ili si lud? Treće nema. Znači, ovo što ja pričam, a ti, dragi Almine, znači, kažem ti, ili si lud. Tako da nema veze. Znači, kod mene imate pravo da postavljate pitanja, odgovore. Ja vam uvek odgovorim onako kako bi trebao da odgovorim. Pustio bi ja njih, ali oni neću mene. Znate tu anegdotu. Tako da osvestite se. Znači, niko neće da spusti da čitate knjige i da budete, da putujete po svetu. Znači, ovde zatvaraju granice. Pa dobit ćeš čarobnu vodicu posle 7 meseci, 8 meseci, znači u pitanju to. A druga stvar, niko ne priča o nečemu što je suludo, već se priča o onom što je aktivno, učestvujemo svi mi danas. Tako da, dragi moji, jedini izlaz iz svega ovog je koliko je čovjek svestan, koliko je čovjek mudar i koliko je čovjek spreman. Neko će reći, neću mi dati da idem u prodavnicu, ja ću da primim čarobnu vodicu i to je to. Neko će reći, ne mogu da radim, primit ću čarobnu vodicu da bi radio. Znači, svaki svoj izbor ima. Ja poštujem izbor čoveka, a želim da se poštuje moj izbor. A moj izbor, ja ne želim da prihvatim čarobnu vodicu, ja ne želim da prihvatim njihova pravila, jednostavno želim da živim na tradicionalan način. Da putujem, da uživam u planinama, morima, rekama, jezerima. Znači, to je moj život i da čitam kvalitetne stripove, pošto ja knjige ne čitam. Knjige je neko stvorio da bi programirao nekog. Vidimo. Dobro je kad si shvatio. Znači, nismo se dobro razumeli, ali si shvatio poentu. Pošto na moj kanal uvek zaluta ljudi koji ne shvataju o čemu pričam, tako da jednostavno ti shvataš, tako da nije to problem. Znači, shvati da ti njih ćeš da pustiš, ali oni tebe neću. Znači, u tome je poenta. A sad što se tiče putovanja, prelepo je putovati, znači videti te stvari.
Hvala. Ništa. Susrećem se sa ljudima, znači iz regiona svugde, volim popričati sa svakom čovjeku. Imate ovaj zadnji video što sam juče postavio. Znači, čovjek vam priča o Crnoj Gori, kako možete da radite, kako da se integrišete u Crnu Goru. Ko želi da radi na primorju ili bilo šta, šta se dešava? Dešava se to da jednostavno svi morate da shvatite da svi mi smo gubitnici, da nikakvog napretka nema. Koliko je plata ovde, toliko je plata u Srbiji, toliko je plata u Bosni i Hercegovini, toliko je plata u Republici Srpskoj, da ne nabrajam, na čitavom Zapadnom Balkanu. Kao da su se dogovorili ovde da svima bude jednaka plata. Znači, u principu, naravno da se dogovorili. Sve to organizovano na nekom krajnjem perfidnom načinu, da čovjek jednostavno ne može da digne glavu, da što više radi, da ga što više maltretiraju. I tako da on jednostavno radi od jutra do sutra, do ono što se kaže, dok ne dođe vreme da umre. To su mu pripremili. E sad, dragi moj, kako budućnost čeka Evropu kao prirodno stanište belog čovjeka, imamo uletio navalu Kineza, Indijaca koji ima 3 milijarde, skoro polovicu stanovništva planeti, stanje alarmantno. Naravno da nas ne čeka nikako stanje, jer jednostavno, pogledajte, svi ste vi beli narodi ovde, jedan narod, beo narod, kojem su uvali tri religije. Imate pravoslavce, imate muslimane, imate katolike, i imate New Agere, znači najopasnija sekta od svega toga su New Age. I veliki pozdrav vama. Znači, kada sve okrenete, ono što se kaže, kada pogledate sve to, vi ste beli narod, razumete se, vidite, dobro se razumemo, dobro se slažemo, svi mi ovde. I odjedno vam dolazi Indijac, Pakistanac, Azijat. Ništa zajedničko nemate, on vas gleda, najezda je ogromna, kao skakavci, i ne gleda da vas uništi. Brate, kad ćeš istočno Sarajevo? Pa, bit će vreme. Znači, navala skakavaca koji žele jednostavno da vas unište. A vi ste već razjedinjeni u startu, su vas razjedinili od jednog naroda, napravili su ne znam nijakoliko naroda s raznim religijama i objasnili vam da ste vi različiti. A sada kada vam dođu ovi ljudi, onda ćete shvatiti, ili ako šetate po Evropi, onda ćete shvatiti koliko ste bliski kao jednojajčani blizanci sa svim tim ljudima, a ovo što vam dolazi, to su vam neprijatelji broj jedan. Tačnije, nemojte zamisliti, i ovi belci zapadne Evrope, prefrigani su oni. Znači, nikako ne može se reći da neki procenat imamo zajedničkog, bliži su nam od, na primjer, Afrikanaca, od Pakistanaca, od Indijaca i svega toga. Ali su nam daleko i oni. Dok ovi ljudi koji su ovde, znači, razumemo se vrlo dobro, i funkcionišemo vrlo dobro. Samo treba prevazići jednu stvar, a to je programiranje. Ako ste programirani, onda ćete upasti u taj brlog gdje nećete izaći i gdje ću vas non stop vući da potonete u žabokrečinu. A na vama je da izađete i da ne budete deo toga. Znači, odbijte programiranje, svi ste jedan narod. Odbijte sve to što vam oni pričaju i bit će vam lakše za sve. Da vidimo pitanja. Sad kad je na mjesto zemljah ljudi postalo veliki konformisti, samo onaj ko je živo nekad bez struje, gradskog vodova, živo neki deo tog života je srazume. Naravno, brate, preživi opet bi. Naravno, brate moje, i ove mlade generacije će da naviknu, nadam se,
i da prežive u ovom teškom vremenu, jer za njih je ovo jedan težak period. Baš je težak. Šta je problem u svijetu? Od ljudi prave robote, serviraju im tehnologiju, nema kritičkog razmišljanja. Duhovnost je na minimumu, mi se najsvršeniji bit će u prirodi, ali nemamo upustvo za upotrebu. Slažem se u potpunosti sa tobom. Lepo si to rekao. Znači, to je istina. Ali eto, ako budemo beskorisni idioti i ne budemo koristili mozak, uspeću. Ali Božja je gore zadnja, tako da mi se ne damo, znači neće tako to da prođe. Nije im do sad prošlo, pa neće ni sad da im prođe sve to. Zbog toga se ja ne brigam puno. Ajmo, like ljudi, ima nas 50 na štacu. Tako da dođemo do pameti. Ljudi, da lajkovali ili ne lajkovali, što se tiče mene, moj kanal je na crvenoj listi. Da li delili ili ne delili, vidljivost je skromna. Tako da, jednostavno, ja se ne brigam zbog toga. Da li mi je neko stavio dislike, like, imate te bolesnike po kanalima koji gledaju, koji se trude pošto poto da dignu gledanost, da budu interesantni, da šarmiraju beskorisne idiote i tako sa tim hrpama beskorisni idiote. Ja i ne želim, kada je video 100-200 hiljada ljudi, znači ja bi se zapitao gde je problem. Jer i sam znam da ne pričam o... Znam šta pričam i ne pričam darna pesnica ovog novog svjetskog poretka i ti divnih za kuliza. Znači, tako da ja se zgražavam tog mentaliteta beskorisnog idiota i naravno zbog toga sam najviše prestao da radim klijentelu i sad tačno da imam sponzore i da dođe, vjerovatno ne bi radio širok spektar ti ljudi da pravimo nešto poput televizije, jer jednostavno teško je to slušati. Znači, dovodi svake goste sa njihovim pričama, baš još više u moje vreme kad sam to radio pre, bilo je nešto malo skromnije, a sad, koliko vidim, ludilo se proširilo, nema nikakve granice, nema nikakve norme. Svi nešto petljaju, svi neke priče imaju, krokodili, aligatori, reptili, itd. itd. Nešto razmišljam da bi bilo poželjno da nas naša sila malo potpomogne preklope od uticaja ovih zlih spodoba. Pa moli se Bogu, sestro Ana, moli se Bogu, radi na sebi, to je najvažnije. Znači, radi na tome, gledaj da nađeš istomišljenike, udružuj se, pripremaj se i bit će ti mnogo lakše ako budeš samo gledala ovaj kanal i završava se na lajku, dislajku, onda nećeš uspeti ništa. Već poslušaš neke savete i odeš, na primjer, nađeš istomišljene ljude, druži se sa njima, napravite nešto. Napravite, odeš u selo, jednostavno naučiš seoske poslove, vratiš se u selo, praviš sebi pare, praviš nešto gde ćeš živeti nezavisno od sistema, slobodna i što je sasvim normalno. Znači, gledaj, uči dobre stvari i primeni sebi u realnom životu. Sve je manje moralnih žena. A bez moralne žene nema ni dobre porodice, kao je teško vaspitavati decu u današnje vreme. Pa, dragi moj prijatelju, sve su to programacijom uradili. Znači, od žena su napravili jeftine proizvode, kako da kažem, vulgarne priče, mašinu za samozadovoljavanje, koja ne služi ničemu. Nekada su žene bile majke, stup porodice, ratnice, amazonke, a danas imamo ono što se kaže porničarke u svim tim segmentima ludila. Nikako nemamo nešto pošteno domaćinski i ono kako bi trebalo nekada bude. To je tačno, to je programiranje. Pa i ovom prilikom, znači dame koje gledaju, trebala bi da što im oni nude, trebalo bi samo da se vrate i da ne rade ono što im oni nude, jednostavno trebalo bi da se vrate
da sarađuju sa čovekom i da stvaraju jedne velike familije, kvalitetne familije, da ne upadaju njihovu propagandu i da ne slede taj njihov put, jer i same kasnije kada dođu određene godine shvataju da to nije to, da je to propast sistema i da su promašili svoj život. Ali eto, znači ono što se kaže, svi imamo šansu da se iskupimo i da se vratimo na pravi put, pa tako znači vi mlađi shvatite i radite svoj put, stari koji su malo levo, malo desno, da se vrate na pravi put, da dođu sebi, da provedu časno, dođu u svoje godine, starosti i da odu sa ovog sveta kao časni ljudi. Znači, sasvim jednostavno. Svako od nas može da se menja, svi smo mi bili programirani, pa smo došli do toga da se da shvatimo šta se dešava i da izađemo iz tog sistema. Tako i drugi ljudi koji dolaze, nije to za osuđivanje, niti bilo šta. Jednostavno dobrodošli u novi svet, u svet koji živi bez laži, bez gluposti, koji nije novi svjetski poredak, koji je pravda, čast, tradicionalizam. Znači, jednostavno, vratite se tradiciji. Nemate posebno upustvo, setite se svojih starih šta su radili, pa primenite i nastavite taj put. Hoće li vojska biti uz narod? Pa nisam ja hoće li biti vojska uz narod? A šta treba vojska te štiti? Kad si negde na planini ili u kamiončetu izdvojen i radiš svoju njivu, pa jednostavno, šta tebe interesuje vojska? Ako imaš svoje nezavisne imanje od sistema, platiš im koliko treba za to taksu, ti jednostavno nećeš ni videti, nećeš ni silaziti do tih gradova da ih gledaš. Isključit ćeš televizor, bacit ćeš televizor i to ti je to. Znači, šta bi trebalo tu vojska da reaguje? Ne shvatam. A u principu vojska, policija, nemoj, morate da shvatite da čovjek koji je u uniformi, on je jednostavno u sistemu i da vi ne možete tek tako njega navabiti i reći, e, slušaj, ovdje kod mene je mnogo bolje, hajde dođi da jedemo salatu, krastac i paradajz. Pa naravno da ne možeš tako. Znači, ima taj sistem gdje ćete biti proglašeni dezerterom, ko zna šta možda vam se desi, zatvor da pucaju vas itd. itd. Sve zavisi gdje služite i kako služite. Znači, nije to baš lako čovjek koji je u vojsci. Kada se skinete i kad niste u vojsci, on je slobodan čovjek. A vojska i policija, to budite uvereni da radi svoj posao za društvene parazite i nemojte puno maštati toga da će dođe neko da spasi ili da vas zaštiti. Znači, neoliberalni kapitalizam, tačno tako. Gospodin Dragan je tako, ali ovdje živim, teško naći istomišljenike. I ovako sam im čudno kad nešto samo pomenem da ovo nije teorija, nego plan i namjera, baš me mrloze i za običnu primjedbu. Pa ništa za to. Ana, mi smo manjina, to moraš shvatiti. Ako nemaš u svom mestu, u svom selu, onda imaš u sljedećem gradu. Ako nemaš u tom gradu, onda imaš u drugom gradu. Znači, moraš naći svoje istomišljenike. Džaba ti da pričaš zombiranim ljudima. Džaba ti da pričaš budala da je budala. Znači, ni oni ni u psihijatriji, kada zaglave budale u psihijatriji, ni ovih ne izleče. Jer nema leka za to. Znači, samo da se vrate Bogu. I ako Bog odluči da ih izleči, onda to je to. A ovako mi što pričamo, teško, teško, teško. Znači, mali broj uspeo, ja koliko pričam, mali broj ljudi sam uspeo da spasim, znači da ih vratim na neki normalan put. Većina je dalje nastavila da ta baljkavo i na kraju se loše završilo po njih. Tako da potraži, evo vidiš, mi smo ovdje, jeste da smo u virtualnom svetu, ali potraži te ljude, pa ih nađi u realnom svetu i onda možeš da pričaš i tako da...
umeđu koristili ovaj video internet koji predstavlja mnoštvo informacija, ljudi zloupotrebe koriste ga za dokolicu i ubijanje do sada, to je katastrofa naravno. Ana, nemoj ni da im govoriš, samo ćeš snarirati, budi mudra i drži to za sebe, imaš ovdje istomišljenika, tako je to. U svemu treba naći nešto korisno za nas, svako se treba izgledati najbolje soko, ugledam se na pčele, ljudi se kao moje uzimaju ono najgore. Jeste, Admine, tako je, slažem se sa tobom. Ljudi su jednostavno, gledajte sad primjer, ako uzmete jednog belca i vas pitate ga među Pakistancima, evo, primjer Indijcima, on će dobiti sve forme Indijca, samo njegova koža će biti bela. Znači, gdje oni najviše udaraju? Pa na vaspitanje. Gdje vam odvode dete kada ste vi znači prezauzeti svojim poslovima, gdje tam ide u školske ustanove, u predškolsko i na kraju šta uči? Pa uči ono što bi oni želili, stavljaju svoj program u tu djecu. Kasnije dolaze u osnovno obrazovanje gdje također ubacuju svoj program u djecu. E onda dalje nastavlja se. Zanat. Za zanat uopšte nije potrebno 4 godine da vi idete na zanat, ali vi imate 4 godine da bi usavršili neki zanat. Kasnije, posle toga kad izađete, onda sami sjerite da treba otići do nekog majstora i nauči zanat, kod tog majstora nam prinese zanat, a u školi se ne nauči ništa osim njihovog programiranja. E onda dalje, imamo te visoke škole, gdje jednostavno na tim visokim školama vi gubite svoje vreme i kada se probudite, vi studirate do 35. godine, 40. godine, večiti student, kako ste čuli, i tako vam prođe vreme, da niste tamo, niste vamo. Ne znate ni jedan zanat, ne znate da zakucate ekser, posla nema, niti u državnoj firmi, niti kod gazda i onda se ode mast u propast. Dobija se čovjek na brobezepanima, na tim teškim lekovima, ako nije malo sposobni pa da završi negdje na pijacu nešto da preprodaje ili da taksira, onda će sigurno da završi ono što se kaže kod mame i tate, na tanjirčetu supe, da davi njih kada dođe penzija i tako da živi. Jer nikoga nije naučio da ide sam u lov i da lovi nešto i da donese večer u sebi da može da se izdržava. Tako da, jednostavno, za sve su se oni pobrinuli, to su njihovi programi. Da, jednostavno, dragi moji, morate da izađete iz njihove programacije. Lep svoli samo hedonizam, tako je. Pa da, evo, mene su kritikovali kako se ja šetam ovdje po Tivtu, gdje je beton, Rošildova znanja, jahtice i sve to. Nije to skupo, znači, daleko od toga. Znači, kao u jednom osrednjem restoranu u Francuskoj, to je najbolji restoran ovdje u Crnoj Gori. Znači, cene su i tekako za mene skromne sad. Šta se dešava? Dešava se to da ja ne želim moje pare da potrošim. Znači, imam pravo. Meni je draže da odem u jedan domaćinski restoran gdje vidim domaćicu lepo, fino, sa svojom familijom koja pravi kuhinju i nije tu pitanje sad gdje ću da dobijem pun tanjir za 6 eura svega i svačega, nego jednostavno pitanje toga poštovanja tih ljudi, jer došao sam da vidim njih u Crnu Goru, nisam ja došao da vidim globalističke ustanove i da vidim jadne ljude koji su prestrašeni, obučeni, uniformisani, maskirani, pa to je strašno. I vidiš u očima strah, da li ste dovoljno služili, da li treba, ne. Meni je potrebno opuštenje, sam došao na opuštenje, sam došao da jedem, ili sam došao pod takvim pritiskom da živim. Ja sam živio više od pola života na takav način ludački. I meni sad, kad sam slobodan čovjek, meni nije potrebno ja to da gledam više. Jer mi nije pružalo zadovoljstvo, sam to morao zbog posla,
da trpim takve stvari. Znači, kada ne moram da trpim, kada sam slobodan čovjek, meni je to zadovoljstvo da odem kod jedne familije, u njihov restoran domaćinski, domaćinske hrane i da jedem kako dolikuje, ne sam opušten, posluže me, hodu ljudi svojim poslom, ovi ti visi nad glavom, dakću, razumeš, u stavu mirno, gledaju preplašeni pogledi od menadžera, od svega tog globalističkog smrada, to je strašno. I znači ja po takvim stvarima ja treba sedim da jedem tu i da budem radostan i da uživam. Naravno ne mogu da uživam na takav način. Kada vidim robove strešene i to, ja uživam na tim mestima, u tim domaćinskim restoranima gde su žene, ljudi nasmejani, familijarno rade, pa popričamo i sve to. Svima ne smiješ da popričaš. Znači odmah menadžer gleda, odmah to panika i strah. Ja objašnjavam u tome da je neko zadovoljstvo da živi na takav način. Meni to nije zadovoljstvo da gledam te male robove kako patem. Meni je zadovoljstvo da živim na ovakav način. Tako, svaki ima svoj način. A obično ta sirotinja voli da se strpa negde u ta mesta, da se slika pored jahte, da se slika pored nekog dobrog auta, tuđeg naravno, ne njihovog. Jednostavno da završi tako da gleda, eto da ako ima suludu ideje da kaže, eto proveo sam 5 dana u tom apartmanu, a mogo je da provede u normalnom apartmanu kod naših domaćina, da provede 20 dana za tu istu cenu. Ali eto, to su te ludosti da bi kasnije pričao, pa slikao se po WC-ima itd. Znači, ludilo nikad kraja, ali to je plebs. U stvari, ja ih zovem beskorisni idioti. E pa vidiš, što je tvoj program. Kako imaš predrasude, kako gledaš stvari. Kad budeš sklonio predrasude, shvatiš neke stvari. Ja ne znam o čemu mi pričaš. Volio bi da znam, da mi kažeš o kakvom programu mi pričaš. Biti slobodan nije program. Nije program. Pogotovo moj. Meni naslov te knjige zvuči kao iz onih glupih knjižara sad. A nisam pročitan, ja sam mislio meni pričaš. Aj, dosta ste pisali, sada vidimo. Sad idemo. Ako živiš prošlosti, onda si depresivan. Ako živiš u budućnosti, onda si nervozan. Živim u sadašnjem trenutku, preporučujem svima knjigu Moj sadašnjeg trenutka. Admine, nemoj da odeš. Nemoj. Polako. Sve te knjige su pisane radi programacije, a pogotovo nemoj da upadneš u neki New Age. Ne znam, nisam pročitao knjigu. Jednog dana ću pročitati, piši mi na sistemu info, ostaje mi podatke te knjige. Prvi korak ka osvješćenju, nemoj to posvećivati sa ovim novom komponovanim guruima. Može, ostavi mi tamo. Najgore su što je uže porodice podeljene oko boca političara, zakona svim prozboriti o problema i smrti djecu, odluka je na svakom. Kako će samo oko djece nije tako. Pa slušajte ljudi, kao što sam rekao, tradicija se naša znala, živjela su zadruga. Otac je bio glava kuće, nešto poput Albanaca, poput Jevreja, poput drugih naroda koji žive do današnjeg dana. Mi smo to prekrstili i ne želimo da živimo na takav način. Pa zato nam imamo i demokratske saveze u našim kućama. Jedan je za ovo, jedan je za ono. Znači, totalno su sludili narode, pa tako, eto, to je ta klasika njihove umetnosti. Evo redi moj zemljak koji je mladima ništa, ja sam se ženio mlad 21 godinu, troje djece, dok su bili manji, vodio ih u šumu da ih naučim koje su gljive i jestive. Čim su odrasli, u šume nisu ušli, majka ih uvijek podržava. Moj zemo, verujem ti, znači, takva je situacija, ono što se kaže, malo pritegni gospođu i bit će lakše, ono, nema malo podržavanja. Tako da dođe, da se izbalansira ravnoteža, da bi deca mogla da
funkcionišu na taj način da prežive ova ta teška vremena, jer mi smo, bato moj, mi smo preživeli, mi smo tu godina gde smo preživeli dosta vremena i jednostavno, znači, borimo se za tu decu, da da Bog da njima bude bolje. Dobar dan svima, veliki pozdrav, pozdrav ljudi, pozdrav. Biti slobodan znači žrtvu i odgovornost, kao i onaj citat, biti slobodan je teško, ali je mnogo lepo, život je konstantna borba. Naravno, tako je Zemo, ne treba to dozvoliti. Znači, treba ostati ujedinjen, u svakoj kući treba čovjek da se ujedini i da budu normalni domaćini. Tako da, jednostavno, situacija je onaka kakva jeste. Vi morate da shvatite da, sloboda ne znači piti pivo ispred prodavnice, napiti se da se usereš i da upišaš. I slobodan znači živjeti na tradicionalan način, na onaj način koji je vezan sa prirodom, koji je Bog ostavio, znači ništa veštački i jednostavno bez tih njihovih ideja i njihovih gluposti. Tako, dragi, evo, došlo nam je još jedan dan, ja se javljam sa terena, znači more je nedaleko odavde, sad idem na noćno kupanje. Malo sam dobio bojice, eto, znači kupamo se, vrtimo se, pa onda bojica dolazi, Gagi Afrikanac, Afrikaner ili Muhammed. Ovako, Garav, može se pređe granice. Tako da, dragi moji, ostajemo srećni i veseli, borba traje, ništa nije izgubljeno, oni ne mogu tek tako da dobiju, znači ne treba gubiti nerve, ne treba upadati pod propagandu, nego se treba ustati i boriti. Nagajke, Vulčatke na Sistemi Info, treninzi, sve ostalo, seminari, možete pratiti na stranici Sistema Info. Sve što vas interese možete pisati na Sistemu Info, kada stignem ja vam odgovorim. I sve ostalo što treba, nalazimo se u live-ovima i razgovaramo. Veliki pozdrav za sve vas i kada stignem, znači u ovim mojim putevima, nadam se da stiću do vas. Tako da, veliki pozdrav, do sljedećeg.